Izuzetno popularna predavanja u omladinskom klubu Skladište naše mlade Subotičanke Adrijane Stojanović, master filologije i prevodilac. Dakle, u pitanju su predavanje pod nazivom Ikone pop kulture. Dobroveče i dobro mi došla. Dobroveče, bolje vas našla. Evo, ako pre svega da kažemo o predavanjima koje su već održana, koje su, eto, za svaku pohvalu uvek dobro posjećena. Dakle, da li je sama tematika zanimljiva mnogim mladim ljudima, boga mi ima tu i starijih ljudi, ili šta misliš, šta je u pitanju? Pa daj, do sad sam imala dva predavanja u okviru ovog ciklusa, Ikone pop kulture, koje je podržala fondacija Danilo Kiš. To su bili Charles Bukowski, pesnik, i Bob Marley, muzičar. Da, bilo je prilično posjećeno, mogu da kažem, za jednu Suboticu, jeli kako su uvijek ljudi žale da je Subotica mrtav grad, pa izgleda da nije baš tako. Onako, ti dokazuješ da nije sa svojim zanimljivim predavanjima, zaista su zanimljiva. Trudim se. Eto, po nekim evolucionim listićima koje sam posle prelistavala, sam vidjela onako makar je bilo ljudima drago da se neko barem bavi eto kulturom, nekim predavanjima koje su vezane za kulturu. Tako da, ja pretpostavljam da je tematika onako primamljiva prilično mladima. Bukowski je prilično bio popularan onako i na Facebooku ga ima, kako znamo, svi šeruju nešto vezano za njega. Marley je onako prijemčiv bio mladima koji se bave muzikom, a sad evo Andy Warhol, valjda, umetnicima, vidjet ćemo. Da, svakako biraš sama te ikone pop kulture ili imaš pomoć ili podršku nekoga ko to sve dobro poznaje ili poznaje ukus publike, dakle subotičke publike. Čini mi se da možda u Beogradu ne znam koliko bi ove ikone pop kulture bile popularne. Da, pa ja sama biram, nekako malo istražujem po internetu, vezujem se za ono što znam, što sam učila na fakultetu, malo proširujem i tako. A sama fondacija je uokvirila to u nekakav taj ciklus ikone pop kulture, znači taj neki 20. vijek. Oni uvijek negdje sugerišu da, kada ja dam njima ideju, da li bi to bilo okej ili ne bi, oni su ti koji nekako onako su mi neka filter koji kažu pa to bi bilo dobro, to ne bi bilo. Tako da sam im zahvalna zaista na saradnji. Nekako na samim predavanjima, predavanja ne deluju kao predavanja. Znači, klasična predavanja i samo po sebi postaju još atraktivnija i još zanimljivija. Nekako mi se čini da bi sve više i više publike želeli interaktivno da učestvuju u samom predavanju iz prostog razloga jer ti tako isto i vodiš. Sada, na čemu se bazira taj neki tvoj plan samog osmišljavanja tog predavanja i šta je ona tematika i čime se vodiš kada je u pitanju Bob Marley, kada je u pitanju Charles Bukowski, dakle šta je ono što ti misliš da je bitno reći publici koja je prisutna? Da, dobro pitanje. Pa pre svega se baziram, kad istražujem, pre svega se baziram prvo na njihov život, nekakav privatni život. Šta je to, znači rođenje, smrt, šta je to što je pratilo njihov rad, njihov život, na koji način su doživljavali život, šta im je bilo bitno i tako dalje. E onda kad pređem to nekako dobijem već neku sliku tog čovjeka, kasnije se fokusiram na dela. Znači, obično tako i slijedi prezentacija. Da, nije ni predavanje u klasičnom smislu, nije ni prezentacija, ponekad nešto između. Trudim se da bude interaktivno, sad koliko je to moguće, naravno, nije uvek. Dakle, prvo tu bude, znači, život, neka biografija, posle to koji se trudim da ne bude ono sušte činjenice, nego malo oplemenjene nekim zanimljivostima i tako. I nakon toga idemo na dela i zašto je to nekako svevremeno, zašto je to značilo i zašto bismo uopšte danas pričali o tome, na koji način to vezujemo za današnjicu. Na koji to danas način vezujemo za današnjicu? Mislite ikone pop kulture? Da. Pa mislim da je pop kultura nešto što je danas veoma prisutno. Evo, počeo, ne znam, od Lady Gaga, na primjer, koja je popularna od, ne znam, osnovaca pa do odraslih ljudi. Masovna kultura, znači mediji, potrošačko društvo, sve je to negdje što recimo, evo moje sljedeće predavanje, vidi sam u tome sad, će obuhvatiti, na primjer, Andy Warhol, koji je sljedeća tema, i upravo neko ko je govorio o tome, i zato mi je bilo veoma interesantno da ga vežem za današnjicu i da on bude neko ko će biti zastupljen u sljedećoj prezentaciji. Da li na predavanje dolaze ljudi koje zanima dakle rad Charlesa Bukowskog, koji su čitali njegova dela, Bob Marley i njegova muzika, ljubitelji njegove muzike,
ili dolaze svi, dakle, koji eventualno žele nešto da čuju, koji nisu bili, nisu pročitali ništa, mislim, malo je njih koji nisu pročitali ili se nisu sreli sa delima Charlesa Bukowskog, ali možda ih ima, eto. Da, ima ih i mogu da kažem, eto, po tim nekim evaluacijama koje sam čitala nakon predavanja, koje obavezno dam, eto, čisto bitno mi je ta povratna informacija, opet, ako nešto može da se poboljša, što da ne, ili da se istakne nešto što je već dobro da se ponovi, ovaj taj neki način predavanja. Dolaze i oni koji stvarno nisu imali možda nekad ni, samo su čuli, eto, možda pročitali nešto malo. Ovaj, Bob Marley isto tako. Dolazili su i neki koji su možda bave se muzikom, imaju neke bendove, a dolazili su i oni koji apsolutno nemaju nikakvih dodirnih tačaka. Koji su to velikani pop kulture koje ćeš ili imaš nameru još da obradiš u nekim od svojih predavanja, koje bi volela da na neki način proradiš kroz ova predavanja i prirediš to lepo predavanje publici? Pa ja to nekako od predavanja do predavanja, nikad ne znam za sljedeće, ali recimo padao mi na pamet i Charlie Chaplin, recimo. On mi je onako, on je intrigantna ličnost. Martin Luther King. Eto, to su neka dva onako koje sam posljednje vreme razmišljala koje su bila tu negde. Andy Warhol je sad onako. Mislim da će, čini mi se da će Andy Warhol biti nešto od najposećenijih predavanja. Mislim, eto, mene to izuzetno zanima kako i na koji način ćeš ti to dočarati i koliko dugo se pripremaš za jedno ovako predavanje. Dakle, koliko je potrebno materijala, vremena, ja verujem da si ti kroz sve to prošla, ali da je to sve tebi prilagodljivo, ali prilagoditi to publici koja sedi u publici i treba ih na neki način vezati i animirati neki sat vremena, koliko je to teško i koliko je to veliki posao. Pogotovo kada je u pitanju Subotica, to moramo da naglasimo. Da, pa se vraćamo početi. Pa jeste veliki posao, znači, obično pripremam, pa zavisi, znači, nekad je to nekoliko sati sedne podradim, znači, iz delova, nekad pomalo, pa u dve nedelje do mjesec dana, naravno, ne kontinuirano, nego svaki dan pomalo. Teško je prilagoditi, da, zato što pogotovo ako ste nekako studirali engleski jezik, recimo, ili poznato vam je negdje tamo američka kultura ili engleska, svejedno, nevezano, pop kultura, ili ako se i čitate na tu temu, da opet to svedete na neki nivo koji je pristupačan svima, da ne pričate, znači, sa nekog nivoa, da jednostavno nekima je teško da razumeju možda kojima to nije nešto zanimljivo, ali eto žele nešto da čuju, da se edukuju. Tako da teško je prilično i zato meni multimedija mi tu pomaže, znači video, slike, ne baziram se isključivo na činjenice, trudim se, eto, da se ne baziram isključivo na činjenice, pa znači kad je rođen, kad je umro, eto, to ostavi za sebe i to je to, ne, nego zbog čega je značajno, pa povežemo neke stvari, poredimo sa nekim drugim likovima i tako da, naravno video, to je uvijek zanimljivo ljudima, i slike, naravno, to je ono što ostaje uvijek u glavi. Saradnja sa Fondacijom Danilo Kiš, dakle, za sada je sve to bilo dobro. Da li imaš nameru da nastaviš? Da li proširuješ neki svoj opis delovanja kada su u pitanju predavanja? Imaš nameru možda da proširiš neko svoje delovanje što se tiče samih predavanja? Pa nastavit ćemo saradnju, ja mislim. Minimum 5 predavanja smo planirali za ovaj ciklus, ovo je treće. Tako da nastavit ću sve dok bude želje, volje sa njihove i sa moje strane. To je to. Jesi očekivala takvu neku povratnu informaciju od publike koju si dobila već nakon prvog predavanja? Pa, znate kako, nadala sam se. Nisam bila sigurna na što ću nabasati, tako da kažem. Eto, onako išla sam srcem i svojim entuzijazmom i nekim volonterskim duhom i željom da eto, kogo dođe, ako ih dođe 10, rekla sam, neka ih makar zainteresuje. Znači, nije ni poenta da ja njima sad tamo istresem zilio nekakve činjenica i sad oni smatruju da su sve naučili o tom. Ne, nego želim čisto da ih zainteresujem. Eto, koliko god mogu, jer u tih nekih 45 minuta do sat vremena, mislim da je to onako poštovanje tuđeg vremena i mog. Previše, mislim da je više vremena previše. Da ih zainteresujem, pa ako žele dalje da istražuju, to je na njima. Internet je tu otvoreno, sve biblioteka, tako dalje. Tako da, Da li je cilj da oni nešto nauče ili da negde nešto zapamte i da iskoriste to u pravom momentu? Dakle, da izvuku neku pouku iz svog tog predavanja. Da li je to krajnji tvoj cilj? Nekako mi se čini da to nije samo, kao što si i sama u ostalom rekla, nije šturo nabacivanje podataka o određenoj ličnosti pop kulture, nego je svakako to nešto što oni mogu u svakom momentu svog života da iskoriste i da se u nekom društvu naprave pametni, izuzetno. Dakle, mogu neku informaciju da iskoriste? Da, mislim da mi je to više baš tako cilj, drugo što ste rekli, znači,
naravno uvek nešto nauče, ali tako, ali naravno ne, ne šture činjenice, ne samo nekako puko informisanje, nego eventualno baš tako ako neku poruku mogu da izvuku iz reči tog čovjeka, znači ja to volim recimo citate da ubacujem. Znači citati su mi onako, jednostavno ako nešto ostane, ako nešto upamti, ako nešto im, makar za njihov život pomogne, neki citat, nešto što im u tom momentu ovaj, onako bljesne da ostane, meni je drago, znači makar jedna rečenica. Ovaj. Kada su u pitanju muškarci ili, ili žene, ko je više prisutan na predavanjima? Jer ima tu, jer se prati to u listićima. Isto je, prilike isto. Što je jako dobro i pohvalno. Dakle, izuzetno zanimljiva predavanja, ja bih vam svakako preporučila i ovo. 27. dosta je dešavanja u petak, 27. marta. Ovo je nešto kasnije, dakle u 20 časova. Taman toliko da sve pozavršavate i da nešto naučite o Andy Warholu. Dakle, ko je on bio na nekim sasvim prilagodljiv vama način, ništa opterećujuće, a svakako nešto što ćete i naučiti i poneti i iskoristiti kasnije u svom životu. Adriana, ja ti se zahvaljujem što si večeras bila moj gost i nadam se da ćemo se vidjeti ponovo. Hvala vam.